da to ljudi slobodno pričaju sve. Slobodno, nemoj ti nazad, slobodno. Stani mu ga, stani mu ga, slobodno. Idi nazad. Tako, tako, samo na njega. Ima ono ja ću. Bravo, bravo, doktor, ponovno. Ne žuri, ne žuri sad. Liga, slobodno, sad ti gledaj sad. Tako, bravo, kreni, slobodno. Ništa da.